Vlada, iako u ostavci, nastavit će da priprema sveobuhvatne reforme, najavljuje prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić. Očekuje da paket važnih ekonomskih zakona bude usvojen do 30. juna. U pismu visokoj predstavnici Evropske unije Catherine Ashton zatražio je da se Oliver Ivanović pusti na slobodu. Možemo li da vidimo prilog? MMF. O svemu prvi potpredsjednik u 35 minuta konferencije. Zvanično, posljednje obraćanje u vladi ili ipak ne. Verovatno, ukoliko ne dođe do nekih većih stvari, što ne bih isključio. Vlada će do izbora pripremati sveobuhvatne reforme školstva, javnog sektora, investicionog kapitala. To je uspostavljanje prioritetnog nacionalnog plana, plan kojim će tačno biti definisano koja područja će dobiti određene investicione podsticaje, subvencije. Investitori će tačno znati koje uslove treba da ispune, a opštine će tačno znati šta da ponude, da ne bismo lutali i svi nudili sve i da na kraju niko ne bi nudio ništa. Što je najvažnije, sve će biti potpuno jasno, javno i transparentno. Paket ekonomskih zakona i najteže ekonomske reforme najavljuje bit će završene do 30. juna. Očekuje dogovor sa poslodavcima i sindikatima o zakonu o radu. Razgovori počinju sutra. U suprotnom... Nećemo odustajati od onoga što će biti program Vlade Republike Srbije da bismo se bilo kome dodvoravali. Taksativno odbacuje sve optužbe bivšeg ministra privrede Saše Radulovića i onu da su iz Vučićevog kabineta Fondu za razvoj naređivali da se odblokiraju računi nekih tajkunskih firmi. Ja sam proverio u međuvremenu, ali ja sam rekao dostupan sam svim, pošto sam ja poznat kao neko koje na meti svih, rekao bih, tajkuna, pa je reč o predmetima inače čuvenih naprednjaka. Gorana Perčevića i kako se zove ovaj drugi Žunić. Ako ste čuli da ikad iko od njih na bilo koji način bio vezan za Srpsku naprednu stranku, molim vas da me javno linčujete. Odgovaram, zašto naprednjaci tek sada traže istragu o Raduloviću, posle ostavke i napada na kabinet? Ja nisam saglasan sa tim tekstom saopštenja. Ne znam da li treba četvrti put da vam ponovim isto. Jedino u čemu sam saglasan sa tim saopštenjem jeste da se preispita moja odgovornost. A ostalo će nadležni državni organi da rade što je njihov posao. O dva ministra kojima je poverio najbolnije reforme, Aleksandar Vučić mislio je isto. Šta se promenilo? Gospodina Radulovića sam ja doveo, imao je dobre ideje, dobre namere, nažalost umeđu vremenu se pretvorio u političara koji razmišlja mnogo više o politici i medijskim kampanjama nego o poslu koji obavlja i po tome možete da vidite razliku između njega i gospodina Krstića. Gospodin Krstić niti je velika medijska ličnost, niti se bavi politikom, bavi se reformama, gura te reforme napred i veoma sam zadovoljan njegovim radom i ukoliko stranka koju danas vodim bude dobila većinsko poverenje naroda na izborima, ja mogu da vam obećam i to s ponosom da najavim da će Lazar Krstić biti moj izbor za ministra finansija u narednoj vladi. Ukoliko pobedi, u toj vladi neće biti mnogih koje je sada postavila Srpska napredna stranka. Najavljuje značajne promjene. Predistražne radnje u svim velikim fudbalskim klubovima su, kaže, završene. Nadležni ispituju sve što je sumnjivo u Srbijagasu. Obećava da će ugovor sa Etihadom uskoro biti dostupan javnosti. Očekuje i dva dogovora sa MMF-om i o najavljenom zajmu sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Tvrdi, Darko Šarić, optužen za šverc kokaina, biće gonjen bez obzira na to kakve bi informacije mogao da ponudi.